Mi upravo posetili jedan gaming centar u Beogradu. Dakle, ekipa 150 minuta je proverila koliko se često i zašto igraju akcione igrice sa nasilnim sadržajem. Video igre u kojima dominiraju nasilje i krv. Damijan Milovanović je njihov ljubitelj, iako, kako kaže, ne voli stvarno nasilje. Prvu videoigricu odigrao je kada je imao 10 godina. Od tada se dešavalo da igra i nekoliko dana bez pauze. Ovo je neki nestvarni svet iz kog vi, znači mi živimo svi u nekom svetu, jel te, i nama to dosadi. Taj neki problemi, ovo ono, uopšteno moram da učim ili tako nešto. Ja eto imam zanimaciju kao što su igrice. Probao je da upiše akademiju i postane policajac, ali nije uspeo. Zato ovog 20-godišnjaka privlače akcione igre, borbe između dobra i zla. Mene privlači to da budem, da nekako isteram pravdu i jedini način da se istera pravda je tim nasiljem. Nažalost. Igranje igrica donelo mu je i razna prijateljstva u ovom centru. Ipak, kada je u akciji sa konzolom u rukama, radi ono što ne sme na ulici. Volim da ih igram zato što u stvarnom životu ne možete da nanesete nikakvu štetu čoveku, a kao i svakoga vas interesuje kako to izgleda. Interesuje i veliki broj drugih posetilaca ovog centra. Uglavnom ih nađu ovde i onda ispadne frka zašto beže iz škole, da li beže iz škole, zašto se nisu javili. Stvaraju nama neki problem, da li je dozvoljeno maloletnim licima, što je apsolutno tačno, dozvoljeno je. U gaming centar dolaze bukvalno igrači svih uzrasta, čak i sedmogodišnjaci, a akcione igrice im nisu zabranjene. Bar koliko znam, nije zabranjeno, niti mogu da igraju sve slovo. Zaposleni su se ovde nagledali svega, od toga da roditelj ostavi sedmogodišnjaka i po nekoliko sati samog, pa do rađanja prijateljstva i velikih ljubavi.